Onder deze hemel en daarachter die bergen ben ik geboren. In de oorlog die hier in de jaren 90 woedde, wilde ik niet vechten. Daarom ben ik weggegaan. Ik ben nu terug om een reis te maken met Jacques Roskam door het land dat ooit het mijne was. Kako je grupa bila Galija? U kontekstu Jugoslavije bilo je lik grupe interesantan. Dok nije počeo politika da se umješa u umjetnost, što nikad ne bi trebalo biti, mislim, po mene. Ovo je moj srce. Ratnik. Znači oni kalašnjikov, ok, oni mali, ali kad su uzeli veliki, vidio si šta je ono. I uzeo sam bombu, ručnu i rekao sam ovoj raj što su za mnom bila, izađite, rekao onaj, ja ću je staviti, izašao su ovaj jedan i ostio. I njega sam ja pokrio ovako tijelom, to mi je on rekao, toga se ne sjećam. Obično izašao, ja sam bombu izvadio, stavio je ispod sebe i pukla. Žak, ona tabla kod koje smo stali, to je početak Republike Srpske u Bosni i tamo iza je grad Doboj. Znaš da sam ja tamo bio, kada si ti bio ovdje, možda 10 km od tebe, da su tako blizu bili? Bez komentara. Izađi da te vidim. Sad ti idem dalje, idem preko Beograd i niš idem da se vidim sa ovim izgađašta. Nisam 17 godina, nismo se vidim. Ideš dole, a? Alo, ljubavi, čao. Ej, čao, dragi moj. Dobre se sviđa. Sad smo u Srbiji. Što ćeš pitati Gali? Što ćeš pitati ljudi kada ih sada vidiš? Ne planiram što ću pitati. Ostavim to. Vidit ću ih. Pa vidit ću. Ne znam što ću pitati. Alo, Bosni. Alo,